Kure, Japanaca, još terenac. Zoki, kakav je to terenac sa kamionskim svetlima? Nissan X-Trail T30 2.2 decemi. Pa uzeo sam ga jer sam čuo da su Japanci večni. Da, ne uništili su. Od tog modela mi se Zoki sviđa što je redukcija odvojena prekidačem, dakle možeš da biraš u svakom momentu da li hoćeš 2, 4 vuče ili blokadu. Taj tvoj model se proizvodi u Japanu i što se kvaliteta tiče nema greške. Japanci u osnovnoj opremi daju 4 podizača, maglenke, automatsku klimu, a taj tvoj vidim ima dosta opreme. Motori su izdržljivi i uz kvalitetno i dobro održavanje mogu dosta da pređu. Pa zato sam i uzeo da mi ne uzimaš više pare, zato što se ne kvari, a ima lanac, tako da nema ni veliki servis. Pobogu, Zorane. Pa da počnemo. To što ima lanac kao rezervni deo ne mora da znači da nema velikog servisa. Lanac koji se kod njega retko menja, ali naravno i on ima svoj vijek trajanja, kao i vodena pumpa koja, ako se ne zameni na vreme, ume da procuri. Zanimljivo je to što se rezervoar sastoji iz dvije komore, a ume da se desi da crkne pumpa za gorivo, tako da ne može da pretoči iz jedne komore u drugu, samim tim ostaješ bez goriva, a imaš pola rezervoara. Terenac, kako ga ti nazivaš, sa 1590 kg nije baš pogodan za teren, jer ako zaglibiš, teško ćeš se izvući sa njim sa 136 konjskih snaga, tako da nemoj Zoki pričati da je terenac kad smeće se ljudi. Primarija mu je veoma loša, korozija ga satire brzo, tako da ne bi ti preporučio da voziš zimi. Ali ako imaš sreće, možda te posluži taj terenac. 20 dana kasnije. Lagaj, dva problema. Šta je bilo, Zorane? Crkla mi pumpa za gorivo. Pa dobro, nije pumpa, 100 dukata zamenit ćemo, a koji je drugi problem? Dok sam čekao šlep službu, pripiškilo mi se i ja sam to uradio pored vrata i sad sam primetio posle nedelju dana da su istrulilo. Zorane, nemoj me više zamlaćivati, teraj taj pišljivi auto iz moje garaže. Pa da počnemo.